Meni se jako sviđa, meni je čudno što je već 50 godina škola, ja ništa staro ne primećujem ovde. Idrinka Palović je nastala od tri različite škole. Žarko Zrenjanin, Radoje Domanović i jedna treća škola koja se već ne seća. I od tri škole ovde su došli najbolji profesori. To je bila jedna izuzetna ekipa profesora, nastavnika i učitelja, koja je stvarno služila za uzor svim beogradskim školama. Bili smo veliki entuzijasti, nikad nismo gledali kolika nam je plata i da li radimo prekovremeno i da li radimo subotu i nedelju. To je sve bilo iz ljubavi prema deci i prema školi. Imali smo zaista sreće da imamo ljude koji umeju da nam predaju to znanje i da, ja čak ne znam ni da li sam u srednjoj imala toliko dobre zapravo predavače koliko i prosvetne radnike i ljude. Bili su zapravo i stručnjaci da prenesu znanje, a i dobri prosvetari da nas vole kao decu. Kad neko ko ima 60 godina dođe u školu u kojoj je proveo svoje detinjstvo, sav drhti i treperi, pa će verovatno meni i glas drhtati dok se budem sećala onih dana koji su obeležili moje odrastanje. Ovako izgleda naša škola Drinka Pavlović. Ovako izgleda jako veliko i ovo je ulaz u nju i sećamo se prvog dana kada smo došli u školu. Po prvog dana u školi bio veliki prijem prvaka u ovom istom školskom dvorištu gde i sad sedimo. I mi smo svi bili zbunjeni, nismo se poznavali. Stajali smo u različitim kolonama, svako imao nekog predstavnika svog novog odeljenja. I oni smo kao dugu ispred, što smo došli prvo tri, da. Pošto smo mi bili prvo tri. I svi u koloni. I svi smo bili u koloni. Onda nas je učiteljica, pošto je naša učiteljica, naravno i dan danas sa nama, ona nas je odvela na treći sprat u našu učionicu i tu smo imali zvanično prvi čas u školi, tako? Da. Mi smo bili, mislim, jedna od poslednjih generacija koji su primali one crvene marame i karanfile i tako bilo je puno nekih novih lica. Onako bio sam malo uplašen i uzbuđen kako će se sve to završiti, kako će se ja snaći. Velike svečanosti, velike radosti jer smo prešli iz jedne starije škole u ovu zaista tada vrlo luksuznu i lepu opremljenu školu sa svim kabinetima, za biologiju, za fiziku, za hemiju, to je bilo novo za nas i jako je lepo bilo i bilo je vrlo uzbudljivo. Nekako mi izgleda novija sad nego što se ja sećam. Promenjene su boje potpuno, znaš, dušo, ovo je nekad sve bilo u onim prilično ružnjikavim zelenim bojama koje su bile tipične za te godine kad sam ja išla u školu, koje su podsjećale kao na bolničke hodnike. Ovo je danas mnogo lepše. Ovde nam se nalaze tetkice koje nam svaki dan čiste školu i obezbeđuju nam lep WC. Idemo, sad ćemo malo da objasnimo. Da vidimo kako izgleda kabinet matematike. Mi smo jedna od retkih škola što ima ovako ovde tablu jednu. Ovo su pametne table koje je naš direktor obezbedio i direktorka prošla. Škola se menja. Menja se zgrada, menja se interijer, ušli su neki ormarići, onda su ušle čarobne elektronske table. Ja mislim da škola postoji zbog đaka prevashodno i zato što tim đacima treba pružiti najbolje uslove za obrazovanje. A s obzirom da učenici Drinke Pavlović od uvek zaslužuju takvo poštovanje, ja sam se u tom smislu i trudila i htela sam da vam nastava bude interesantna, da naučite mnogo toga više u jedinici vremena, da budete uspešniji, da se bolje spremite za sledeće nivoe obrazovanja. Mi smo nosili keceljeve, vi ih danas nemate. Morali smo da imamo posebnu opremu kad idemo na priredbe koja se sastojala od bele košulje, teget suknje i tako dalje i tako dalje. Mene raduje što je ovo jedna od retkih škola osnovnih koja nije promenila ime, nije ni sklonila bistu Drinke Pavlović iz dvorišta, nije ni promenila svoju himnu i to je jedan od retkih primjera pozitivnog kontinuiteta u našoj zemlji i to pozitivnog kontinuiteta u jednoj tradiciji koja je kod nas u jednom trenutku bila vrlo ugrožena i bila je, kako da kažem, nepopularna. Drinka je narodni heroj. Ovo je slika naše Drinke.
I Drinka je inače poznata po tome zato što je ona dala život za svoju sestru i po to je, zato je i ona je bila partizanka, ona je to odlučno otišla, čak ima i škola koja je nazvana po njenoj sestri. Ona je jako veliki heroj i stvarno je na nju se treba ugledati. I bila je učiteljica. Jedna od interesantnih stvari koje sam uveo dolaskom ovdje u školu jesu zimske aktivnosti za decu ove škole, tako da posljednjih 10 godina organizujemo vrlo uspešno zimovanje, odnosno ski kamp za sve učenike naše škole, na koji se svake godine odaziva sve više učenika i eto, to je nešto što je eto, kao novina zaživjelo u školi mojim dolaskom. Pa znaš šta, omiljeni predmet u osnovnoj školi bilo fizičko. To je bio omiljeni predmet, profesor Mihajlo. Prvo takmičenje gde sam izveo decu, to je ova slika. Oni su bili drugo mesto u Beogradu plivanje. I automatski i dečaci su igrali vaterpolo. To je ekipa koja je drugo mesto osvojila u Beogradu vaterpolo. Ta su deca postala i vrhunski plivači i vrhunski vaterpolisti u to vreme. Mi smo tu decu vodili na 25. maj i tamo smo radili nastavu umesto sadašnjeg 3. časa. Najdraže mi je ovo rukomet prvo mesto u Beogradu devojčice. Te devojčice uopšte nisu se bavile sportom, naučile su sve kod mene, nisu bile registrovane za druge klubove. I mi smo ovde radili dva puta nedeljno, subotom nedeljno smo igrali utakmice i u finalu smo pobedili Voždovac koja je bila profesionalna ekipa i postali smo prvaci Beograda u rukometu. Evo ovde je glumac Marinko Mačgalj, tada je za školu igrao rukomet i trčao, bavio se atletskim sportom. Omiljeni predmet, pa voleo sam geografiju, srpsko-hrvatski jezik i fizičko, normalno. Ovo dvorište je izgledalo mnogo veće. Mi smo bile mlađe i manje. Izgledalo je 3 puta veće nego sada. Bilo nas je puno. Upoznali su nas sa učiteljem, učiteljicom. Mi smo onako svi bili zbunjeni, uplašeni. Iščekivali smo kako će to sve da izgleda. Ali zaista smo lepo prihvaćeni i od prvog do poslednjeg dana. Mislim da smo privilegovani što smo išli u ovu školu i mi, i vi tako treba da se osjećate, sadašnji đaci, jer je Drinka uvijek bila posebna, možda malo neskromno zvuči sada, ali zaista jeste. I činili su je posebno i njeni đaci i njeni učitelji, nastavnici koji su nas vaspitavali i učili životu i učili gradivu i zaista mi onako u najlepšem sećanju ostalo to osmogodišnje školovanje. U ovom školskom dvorištu smo toliko vremena provodili, igrali raznorazne sportove u fizičkoj sali, mislim, zimi. I naravno rekreativne nastave, sva ta putovanja, zaista jako mnogo uspomenu. I mnogo dragih ljudi s kojima se i dan danas družimo, posle toliko godina. A i svi smo uglavnom iz istog kraja. Neki su još uvek ostali u kraju, a neki su otišli iz kraja. Ta neka drugarstva i prijateljstva koje su nastali u ovoj školi su potrajala za ceo život. Mi smo međusobno kumovi jedni drugima, najbolji prijatelji. I to naše odelenje, 8-3, dakle ja sam generacija 84-85, smo ostali jako dobri prijatelji, jako dobri drugari. Ipak je to najduži period ove školovanje koje smo proveli zajedno, tako da mnogo je jači od gimnazije i od fakulteta. Mogu da kažem da te 4 godine u ovoj školi definitivno spadaju u najsrećniji period mog života. Meni je prelepo, sve mi se sviđa, tu se igram sa mojim najboljim drugarima i upoznajem moje nove drugare. Meni je najveća uspomena kada smo išli na izlet i kada smo se vraćali, igrali smo i pevali autobusu. Da, da. Pustili smo i muziku i pevali smo i ludirali se i to je bio najbolji dan u mom životu, mogu da prebrojim. Jako dobro, jako se dobro družim i zabavljam sa drugarima. Tada smo živjeli u jednoj drugoj zemlji koja je bila mnogo veća od ove sad i putovali smo zaista od Kranjske gore do Ohridskog jezera, svuda gde smo hteli. I sećam se te posljednje maturske ekskurzije, dakle male mature,
proveli smo je na Ohridskom jezeru i znam da je to bilo baš onako najlepše čega se sećam iz škole, valjda zato što smo tad bili i najzreliji, valjda zato što je to onako nešto meni najbliže čega se sećam. Matura je bila u hotelu Mladost. Ja mislim tamo negde kod Zvezdinog stadiona, a ovde smo se nalazili ispred škole svi u nekim prevelikim modelima, tako da bilo je mnogo smešno. Ja se sećam da sam imao neku strašnu šarenu košulju. Da je baš bilo smešno, ali bilo lepo mnogo. Iako sam ja glumac, ja imam veliku ljubav prema muzici. Otkrili smo rock and roll i imali smo naš prvi rock band koji je nastupao u svečanoj sali gore u 7. razredu prvi put, a zatim smo nastupali u 8. i onda čak da smo bili prva godina. Tad koš ovaj nije postojao. Pikali smo fudbal i svaki slobodan trenutak bili sa instrumentima, skidali neke pesme. Drinka nije bila samo škola u koju smo išli, već smo Drinku i naročito hor nastavnice Nade Grujić mi živeli. To je bio jedan duhovno bogat, ispunjen i ekskluzivan život. Kažem ekskluzivan jer u ono vreme stvarno je bilo prestižno gostovati u Beogradskim hronikama kod Mira Danje Polak, Baneta Vukašinovića, u šou Sedmorice mladih, snimati ploče, novine koje su pisale tekstove o nama. Inače, sa Drinku Palović bi rekao da onako za nas ljude kad odemo odavde i potpuno, kako bih rekao, spuste se roletne i zavese i ono što ostaje iza svega jedne škole i ono što mi svi pamtimo jeste svakako muzika. I izdvojio bi Nadu Grujić kao jednog eminentnog izvrsnog pedagoga i čoveka, hor koji je vodila, i pre svega i kompozitor čuvene himne Drinke Pavlović, Drinka, Drinka i onoče moj. A imala sam sreću da sve direktore koje sam imala u školi budu toliko velike da muzičko bude uvek na prvom mestu. Znaš, kad pitaš đake koji je najglavniji predmet u školi, svi će reći matematika, srpski, engleski i tako dalje. U Drinki Pavlović je 40 godina muzičko bilo prvo. Najglavniji predmet. Svakim danom kad prođem pored škole, ja se setim po jedne uspomene. I danas, kad sretnem negde svoje đake, kad se slatko izljubimo i kad mi kažu jao što ste vi mene mučili kad sam ja bio ili bila đak, a ja kažem pa i ti si mene mučio i mučila kad si bio đak, ali se zato sada volimo. A generalno odnos sa nastavnicima u Drinki je nekako poseban i nešto što ja mislim da nije. Ja, na primer, kad idem s drugaricom i sad ja sretnem nastavnika ispred škole iz Drinke i ja se sad pozdravim, nasmijem se, pričam o nečemu, on kao, vi ste tako sa nastavnicima pozdravite, vi tako s njima pričam i kao, da, to je normalno. U Drinke smo svi kao porodica, stari. Na neki način, tako nekako. Nastavnici bi se učiteljima još više. Ne znam da li su lepše sećanja koje vezujem za decu, koje su bilo đaci, ili za moje kolege sa kojima sam sarađivala kvalitetno, lepo i nešto što smo se trudili da uvek bude naš način saradnje, pretvarali smo uvek u igru. Znači, ako smo mogli dok nešto radimo da puštamo muziku, mi smo puštali muziku. Ako je bilo nešto veoma teško i naporno, mi smo se šalili. Jedno od neprijatnih sećanja koje imam,
To je bilo 99. godine kada je bilo bombardovanje. Ja nisam shvatila tu stvar ozbiljno. Mislila sam da je to nemoguće da se desi u 21. veku, jel da? Da se neko bombarduje u Evropi. Ja sam držala đake do 7 sati, do pola 7 u školi, imala pismeni zadatak. I ja imam to kod kuće fotografiju, ja sam došla sutra dan u školu. Kad sam pustila decu, samo što sam došla kod kuće, počele su prve sirene, a na tabli je pisala moja prva ljubav. Da. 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 Ja sam se zaljubila u Popovića. Ja neću da kažem. Ovo je prvi sprat naše škole. Tamo se nalazi trpezarija gde uglavnom jedemo. I ovde se obezbeđuje naše jelo. Drinka je bila naš drugi dom, ne samo što smo stanovali ovde u blizini, već zato što smo se u Drinki i hranili. Nikad u životu nisam pojela krofnu sa rupom, kako su pravile tetkice i kuverice u ovoj školi. To nije znala da napravi ni jedna mama, ni jedna strina, ni jedna baka. Ovde gde sedimo, nekada nije postojala ova ograda. I onda smo mi, kada nas učiteljica ne vidi, voleli da se pentramo gore i da sa ove platformice gledamo dvorište. Gledamo šta se dešava, dečaci su igrali fudbal, mi smo tu sedele, čevrljale devojčice i to nam je bilo omiljeni tako nestašluk ovaj da se tu popnemo, eto. Bilo je raznih trenutaka kada me klinci mlađi od vas ne prepoznaju, pa ja kažem dečaku siđi sa ograde, a on meni kaže skini naočare, jer ja sam u tom trenutku imala naočare za sunce. A ja njemu kažem, pa ja sam direktorka, on kaže skini naočare, ja skinem naočare, on kaže stvarno si direktorka i posluša me. I uopšte za ovih 50 godina koliko postoji Drinka, a to je 5/6 moga života, sve ono što se desilo u Drinki nosi pečat najprofesori. Ceo svoj radni vek, otišla sam u penziju, koristila sam znanje koje sam dobila iz jezika i književnosti od Nade Gligorijević. Pevala sam u svim beogradskim horovima koji se mogu zamisliti zahvaljujući ljubavi prema pesmi koju je donela nama svima Nada Grujić. Naučila sam o sportu kao svi dečaci iz moje generacije zahvaljujući Nikoli Popoviću i da ne nabrojam sve one druge koje su obeležili naše detinjstvo, a i kasnije naše odrastanje, pa Boga mi i naše zrelo doba, jer se sa mnogima koji su živi, koji su pretekli, družimo i danas.